Beogradski taksisti suočili su se sa novim problemima. 250 njihovih kolega ostalo je bez dozvole za rad jer nisu prošli estetski pregled vozila. To znači da nisu zadovoljili standarde po pitanjima estetike, bezbednosti, komfora i motora. Jelenko Manojlović je za volanom taksije još od 70-ih. Odluka gradskih vlasti da ih saobraćaja povuku sva vozila starije od 15 godina ostavit će ga bez posla. Njegov Mercedes odavno je punoletan, a novca za Euro 3 nema. Zar ja ne bi mogao voziti najnoviji auto kad bi imao uslove i kad građani nemaju pare? Vidite vi da ja ceo dan idem za 1500 dinara, ceo dan 12 sati provodim. Ne bi ja vozio auto staro od 20 godina, no bi vozio 5 godina. Nadležni kažu da će taksisti koji nisu ispunili kriterijume imati još jednu šansu da obnove dozvole. To ne znači da su oni ostali bez posla. Znači, oni od tog dana nadalje mogu da se usklade sa standardima Euro 4 motora. Znači, oni mogu da nabave sad vozilo Euro 4 i da nastave dalje sa radom. Što se građana tiče, njima je od motora važnija higijena. To nije loše, jedino što mislim higijena bi trebalo da je malo bolja. Možda zadnjih godinu dana da je obnovljen taj neki vozni park, ali ima i krševa, ima svačega. Higijena je važna i taksistima. Nigde ni jedan toalet u gradu za taksi službu nema. A hoću Euro 4. Nadležni ipak kažu da su ovog puta zanemarili nekoliko propisanih normi kao što su klima, videokamera, panic button i GPS koji bi trebalo da posjeduje svako beogradsko taksi vozilo. Ana Roland Grubić, Fox televizija.